Daleko od očiju javnosti i ostatka porodice, vanbračni sin Predraga Živkovića Tozovca, Svetozar Živković, došao je na grob oca kako bi mu odao počast i položio venac. Svetozar ima 36 godina, živi u Beogradu i neverovatno liči na svog oca. On je danas u 7 sati ujutru bio u Leji zaslužnih građana kako bi se u miru oprostio od oca, pošto nije bio na sahrani dan ranije. Emotivno je bilo u Cig Zorina na ovom groblju u Beogradu. Naslednik, koga je Živković zakonski priznao, proveo je pola sata u opraštanju od oca. Venac koji je doneo pevačev sin završio na čelu groba, odmah pored venca koji je poslao Aleksandar Vučić, predsjednik Srbije. Mnoge priče u javnosti izazvala je činjenica da Tozovčev naslednik nije bio na sahrani, a izvor otkriva prave razloge za takvu njegovu odluku. Iz ličnog uverenja Svetozar nije želeo da dođe na sahranu. Želim pošteno da vam kažem, njemu nije mesto u zadnjem redu na sahrani, već u prvom. A pošto već nije mogao da bude tamo gdje bi trebalo, onda je sačekao jutro i otišao na grob kako bi se oprostio od oca, kaže sagovornik koji je odlično upućen u cijelu situaciju.